Zašto? Pa gde si krenula? Mislim, čemu tolika žurba? Da, čemu? Da, žurba. Kako čemu? Pa vi ste mi rekli da treba da odem danas. Znam, ali sprema se velika i strašna oluja. Da, sprema se. Strašna oluja. Devojke, čini se da je već otišla. Onda je sve na tebi, Hipo, da kreneš odmah za njom i pružiš joj svu potrebnu podršku. Nema nikakve brige, prepustite to meni i mom radaru za bisere. Lucija, čekajte me! Kopno, nadam se da je on tamo. Hip, hip, hip. Konačno, Hipo, ljudski svet. Da, gospođice Lucija, ali ovako ne smete pred njih, nikako. Upravo si. Svete, dolazim! Sada sam sigurna, ova pesma svako srce otvara. Zlatan sjaj sliva se, sija poput zvezde i čini mi da natrag doletim na tim moćnim krilima. Nekad poželim da ti ispričam sve, da pređem granice, da otkrijem se, da kažem da volim te ja, ali onda shvatim da sam šašava. Kada bi u moj san krišom zavirio ti, tu bi se budio, tu bi i zaspivao. Kada bi znao kako silno želim samo da prepoznaš me, da te učim da smejem se. O da, sve vidim u mojoj kristalnoj kugli. Zaista, vidiš Lucin izgubljen biser? Čini mi se da Hipo pokušava da pronađe biser pomoću radara. Nisam na to mislila. Hej, ko je sad pa ovo? To je Lucija, princeza sirena iz Severnog Pacifika. Ne, nije. Lucija je ovde za tvoju informaciju. Kakva si ti to proročica? Ko je ovo? Vidim te, Nikol, i proričem da ćeš se mnogo naljutiti. Popovo, vidiš me na monitoru, a ne u toj tvojoj glupoj kristalnoj kugli! Kakva si ti to vračara? Suza jednog bisera. Lucija, dušo, molim te mi pomozi danas, hoćeš li? Kako, gospođo Nikol? Ne zovi me tako. U svetu ljudi treba da mi se obraćaš sa sestrom, sećaš se? U redu, tako je. A Hipo je tvoj ljubimac. A Madam Taki, majka bisera, vlasnica je hotela i lokalna proročica. Nije mnogo uspešna, nažalost. U redu, mislim da je sad sve jasno. Zaboravila sam. Gospođo Nikol, teško mi je da mislim o tebi kao o sestri. A sada reci mi kako mogu da ti pomognem. Pa obećala si da ćeš mi pomoći u vođenju ovog hotela dok tragaš za svojim biserom, zar ne? Sećaš se? Da, sestro! Mrtva sam. Odlično obavljam posao. Možeš da odmoriš ako želiš. Molim? Zaista? Pa imam ja nežnu stranu, ne brini. Da, kupanjac. Balončići, balončići, još balončića. Kakav raj. Velika nevolja, gospođice Lucija! Hej, čemu panika? Došla sam samo da ti kažemo Jakub signal koji sam uhvatio svojim radarom za bisere! Molim, zaista? Izvini. Hej, odužit ću ti sa jednom pesmom.
molim te, znaš da sirene nemaju uopšte sluha bez svog bisera. Volio bih da to prihvatiš već jednom. Ode smo jer tražimo tvoj biser, sećaš se? Zašto uopšte moram da te podsjećam? Nemoj da se duriš. Možeš li zaista da veruješ tom radaru za bisere? Jezik pregrizla, nikada me još nije izdao, a ovo je do sad najjači signal. Stvarno? Biseri su suština svake sirene, zato je veoma važno da pronađemo tvoj. Volio bih da se malo ponašaš kao prava princeza. U pravu si, sada smo među ljudima. Nema veze, biser ti je potreban da bi postala odrasla sirena. Ne mogu da verujem da si ga izgubila. Slušaš li ti mene? Nema spavanja u kadi. Zar ne bi trebalo da kažemo gospođici Luci istinu? Da nam je njen biser u stvari potreban da bismo vratili ravnotežu podvodnom svetu. Kad za to dođe pravi trenutak, Hipo? Rano je za nju da nosi toliki teret na leđima. Suviše je mlada. Lucija je zaista nešto posebno. Moj biser. Pitam se, da li je još uvek od onog slatkog dečka? Jao, kako je lepo! Cveće cveta po nebu. Sada pevam ja tu pesmu o ljubavi. To si ti. Ta pesma. Moj, nek čuju svi. Kakav divan glas. Da li sam ja to čula reč divan? Ej, devojko, da li si to ti pevala? Šta radiš u vodi? Ti si sirena? O ne! Probudi se, molim te, probudi se! O ne! Ti... Bila je to moja prva ljubav. Volim okean u osvit sunca. Nemoguće. Izvini, da li smo se mi već sreli? Jel ti to mene startuješ, devojko? Ne, pogrešno si me razumeo! Pa, kako god. Ali ako te slučajno zanima, u nedelju ću se ovde takmičiti u surfovanju. Pa, nadam se da ćeš doći. Vidimo se. Nisam zainteresovana. Kakav kreten! To sigurno nije on! Nemoguće. U kojem li sam razredu? Kad bih samo mogla da vidim tablu. Treba li ti pomoć? Ti? Od jutros? Reci mi, molim te, kako se zoveš? Zovem Nanami Lucija. Ej, pa u istom smo razredu. A? Bolje da požurimo u učionicu, da ne zakasnimo. Molim? Znam je. Kakva slučajnost da se sretnemo, a? Da. Reci mi, hoćeš li doći u nedelju? Pa, u stvari... Super!
Stani! Lucija, na nami? Ja sam Heron Hošo. Heron za tebe. Mogu li da te zovem Lucija? Da. Ti se družiš sa Kaitom, zar ne? Hej, ali ideš na takmičenje, jel da? Ne, Vidim da ti se sviđa. Aha. pa nije istina. Ko je ona? Ne znam, ali pričala je sa Kaitom. Tako sam ljubomorna. Znači, popularan je. Ali samo da te upozorim, sve ga žele za sebe i on je baš super. Kao što rekoh, nisam zainteresovana. Aha. Hej, daću ti nekoliko saveta kako da osvojiš dečka. Je li to jasno? Moraš biti super obučena. Hej, pogledaj ovo, zar nije slatko? Pa, jeste, da kupim. I ta tvoja ogrlica je slatka, baš mi se sviđa. Molim, ovo. Gospođice Lucija! Hej, jel to tebe neko zove? Gospođice Lucija, ovdje sam! Kakav sladak pingvinčić. Ja! Nije sladak, odvratan je, ali pogledaj ovu ogrlicu. Hej, pa da, simpatična je. Lucija, nemate vremena za gluposti. Požurite kući da nam pomognete, Nikol je ljuta! Samo si zbog toga ovde. S kim to razgovaraš, Lucija? Ni sa kim, sama sa sobom. Vidim. Pa, Henon, bilo bi bolje da sada krenem. Stvarno, nije problem da ja ostanem. Ma ne, samo ti uživaj. Pa onda vidimo se sutra. Pa da, važi. Hip. Baš živahna plišana životinja. To takmičenje u surfovanju? Tiše, tiše. Jesi li luda? Ako dotakneš vodu, pretvorit ćeš se u sirenu, a onda će nastati cijela frka. Svi će te vidjeti. Samo ću da gledam. Hipo, neću da plivam. Suviše je rizično, Lucija. Plus, moram da pronađem tvoj biser podhitno. Pa, onda pođi sa mnom. Hoće li ti tako biti lakše? Molim? Molim te, Hipo. Nemoj reći sestri. U redu. Nedelja je dan za surfovanje. Imamo sjajne talase za takmičenje i kakva razlika u vremenu. Mnogo je lepše nego juče. Dolaze nam veliki divni talasi koji prosto prizivaju surfere. Koliko ljudi. Moj radar je skroz poludeo danas. Hvata izuzetno jake signale. Pogledaj, pingvin! Jao, čoveče, kako je mali sladak! Ko ste vi? O, pa on govori! Pa dobro, Lucija, gde ti je dečko? Devojke, baš ste mi lepe danas. Pa, hoćete li navijati za nas? Idemo. A posle možemo da se družimo? Pa to je prošlogodišnji šampion. Devojke su s tobom, onda izvini. Da li je to Kaito pazio na mene? Lepo izgledaš. Mada više volim nešto provokativnije. Takmičari, molimo vas da se okupite na startu. E pa, vreme je da krenem i da vas zadivim. Kako je uobražen! Odlična si bila, osvojila si nekoliko poena. Nisam uopšte ni pokušavala. Pa, talasi izgledaju odlično. Pronašla sam ga. Svetlo koje vlada morem. Čoveče, u što sam zuvalio? Nemam ja vremena za ovo! S brojem 28, Kaito Tomoto! Kakav vrat s taskom kao da leti, zato on brani titulu narode!
Luciju. Šta se dešava? Kaito! Narode, ne izranja! Spasioci! Liči mi na oluju! Sprema se nevreme! Svi u zaklon! Kaito! Lucija! O, čoveče, hvatam signal 2 bisera! Gde si? Kaito! Šta je to? Došla si. Kaito! Ko si ti? Pusti Kaito odmah! Da li je to tvoj biser? Biser? Ipak je ono bio Kaito. Čuvao ga je sve ovo vreme. To je tako lepo od njega. Princeza Sirena, koliko sam čekala ovaj trenutak. Sada ćete ti i tvoj biser biti moji. Taj glas. Sirena? Potreban joj je biser koji mi je dala. Hvataj! Što to radiš? Ovo sam... ja? Kakav... styling? Pevaj! Pevaj, divna princezo! Ko je to? Ko to priča? To je pesma koju sam pevala kad sam bila mala. Šta ćeš sad? Sada pevam ja tu pesmu o ljubavi. To si ti, samo moj, nek čuju svi. Kada dođeš mi, ja ljubav svu daću ti. Jer si ti u srcu mom zauvek jedini. U ljubavi mi pevamo svi pesmu divnih sirena. Sad kada si tu i ti zapevaj melodiju. Pesmo moja najlepša, reci mu ti da ljubav moja sija po morima svim. Samo reci da voliš me, ja bit ću tu i čekat ću te. Pesmo moja najlepša, reci mu ti da ljubav moja sija po morima svim. Samo reci da voliš me, ja bit ću tu, moja ljubavi. Ljubavni pljusak, Sirena! Znači, to je princeza Sirena. Želiš bis? Ovo nije kraj. Hej, nestala je! Znači, ovo je moja moć princeze! Kaito!
te, probudi se! Kaito! To si ti iz mog detinjstva. Ponovo si me spasla. Ovaj put si ti mene spasio. Toliko mi je drago da si i ovaj put dobro. I onda si plakala. Konačno. Kaito, pronašla sam te. Biser, čekaj malo, još jedan je u blizini. Tako sam i mislila. I ti si Sirena? Pa da, i Lucija je jedna od nas, zar ne? Bolje brini o njima dvoma. Nešto su jako bliski, zar ne? Upravo si, ako se zaljubi u čoveka, to bi nam svima donelo velike nevolje. Panika!